Koga je dao streamer? Pa šalje link sam. Kako u pičku mat. Oooo, ko je to sumđer popio? Ej, ne znam kako. A ej, uđi na YouTube. Pomaš mani jugo, da ovo. Ej. A? Ajde, uđi na YouTube. Aj, pošalje mi link, please. Na mnogo kanala se subscribe, ne mogu te naći. Aj, na TeamSpeak. Aj, samo pošalje bilo da. E, mislim da sam upalio. Jes, like. A kako se da promenio? Ček samo da vidim da se čuješ ti. Alo, mone. A kako da promenim ovog ono? Čuješ se? Kako da promenim ime od live? To na YouTube ovdje. Os, jeti. Uđi u klip, uđi na live. Čuješ? Čujem nego... Ne sve kako da ga editujem. Čekaj nam kad dođeš kasno. Edit video. A, ko je live? Ajde pošalji mi link od live. Evo, ček samo da... Evo, stari, ne treba. Ajde ti na face, pa da je preko fon. Jao, samo da mi neko je. Molim te, nemi svetski. Dobro, možeš se igrati na svetski. 50 plus. OSRM su OBS. Ajde, ne znam. Uđeđena. Šta? Uđeđena. Po mamu li ti jebem, pičku da ti jebem. Sve li ti jebem. Bravo moj. Pička ti moj. Thank you.
Microphone muted. Microphone activated. Sound muted. Sound resumed. Yes, sir. Yes. Umrzme smo ljevi mape. Ilio? I? Hoćeš da to vaši skrinč? Pogledaj da li se čujem? Čuješ se. Aj, Kenjaš, pogledaj. Čuješ sad? Da. A ti još ušte mikrofon novo? Novo? Pa, ne šuš ti uopšte, pa ne na TeamSpeak, na live. O jebo sam ti majku, pičku. Da be. Bro. Sam ga stavio na neku najgoru moguću rezoluciju, ne da mi kove. Ko si ja dobro čujem u stvari. Če stavim full HD da će mi... E? A gledaš? Jesam. Moje tu 45. Koli sam ja ovu igricu igrao na 30-50, ja ne znam. A neku najgoru moguću mapu sam stavio. Nemoj da si kovnim, please. Šta? Igrao ovu prvu 20-50, sad mu smeta kad je 50. Majke. Ili ja kažem nešto? I. Paš se. Šta? Jel sam malo da stidi, jel sam malo. Aj, be me zjebava neko be ovdje be. A gledaj, molim te, ovo... Aren, ti mater kopal. Brate, nikog ne vidim, samo me ubije neko. Aj marš u pičku. Serem se. Koji bi bio odigre da gledam malo kako si igra? Nisam igrao, ali oni 150 godina, ve.
Samo da pisam. Ne znam da doglavim laptop. Pa sam kao profesionalni streamer, tako se sećam. Ti upalio na zvučnicu? Nisam na zvučnicu, nego laptop sam donao. Ovo je strašno dok završi ovaj LOL Games, moram. 22. minuta, brate, ova Tristana napidala i ja sad samo umiram. Majku jebim. Ja ti nam, ja u Jagodici, u Višnici, u Trešnici, u... Sređa? Molim. Idemo... Znaš što ste da kažem? Da, da igramo... Ja sa ti Azira. Igramo kom. Kakao Azir i ja su, brate, Malfa i ti ja. Da, Azir i ja, jesu. Može. Ja sad igram Azira. Brate, u trećoj minutu svi mi došli mi, znaš da su svi došli i niko mi nije SS-o. Ej, Ilija, gledamo avion, da znaš. Šta? Gledamo avion, kako igraš. Možda. Nisam ovo igrao 3 meseca. Kome puca majke moga na mi? Znaš i da mi je Jungle 5-9. Adi Kirije 2, Hensi... A čekaj, kako ti tako lako ubiješ avioni? Ja ga pucam sat vremen i ništa. Pa imam kao veći kaliber i kurac. A, laj, ja sam ga spičujući i mi puknu krivom. Kalibri imaš veći, a? Kalibri? A ovaj Adi Kiri kupio... Srpni bemi ti... Auć! Jebe... Pa gledaj stream, znaš kako sam se sad jecima. Srce mi je stalo. Mislim... Lina, da mi je majku četvorica. A brate, 70 FPS-a, znaš i kao su skurac. Alo, koliko vas ima majke onga? Zašto nemam brzin? Aj, ubijem, ajmo. Aha, bro. Vršu pičku. Tek mi neko objasni šta protiv Akali da bildam više. Magic resist. Opa. Ne zaludio. Izdio. Lupnuo sam prvo što sam se sitio. Jebao sam ti, gledam ja šta pretisaš kod toliko na tastaturu, pa... Naprimjer, igram Azira. Pa njemu li se ability za sekundu uključuje, pa toliko pretisaš. Bukvalno. Pa ti svaki put ako udaraš u tastaturu, ne? A ne, tad su bile one, šta je bilo, Arur? Dakle, znam šta je, samo znam da uvek udaraš.
Kere, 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 mamu. Sah ću ti jebe, mamu. Ko me puca? Če odali neki metak u njega, be. Gde je krtka? Gde si? Brate, ja nisam pucao tako sa strane, ti pucaš ispred njega. Ja sam pucao direktno njega, zato ne sam mogu da ga ubijem. Sve ti je ven. Allah, čudar. Sad kad mi ne stanu metku i tač... Da, ja sam bolestan, ništa ne mogu da pogodim. A dobro, jedno krilo mi iskršio, odmah sam mrtav. Pa mogu da letim. Kaj gle govnari, sako ću kad zabijem u vodu. Au, kurcu. Pa ću vodim bombardera. Treba se popim u pičku materiju, nego me namrzilo se penje. A mnogo ti jače je bio ne od mojih. A i, znaš što nije fair isti? Da. Ti gađaš ispred, ja sam se otkada se gađaš direktno s trakinja, ako ti upadneš... A može be i u tačku. Fucking idiot. Može u tačku. Ti ću da uvijem kopirajte ove. Autističan deca ću reporti. Piši neci dolazi na ovaj. Neca šmekirica? Jel on? Pisao sam mu nego pičku. Sada kad mi dođe neki. Viš je ono, ja s ovog bombardera treba ove baze da lovim. A sada kad mi dođe neki autistični... Treba sam još... Doktor bre! A, ova iznad mene. Nemoj ba, ej, ja te volim, ne zajebi. Nemoj ba, ču. Ajde još, koliko još, 500 metra do bazu jebeni ti sve. Ajde, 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 ajde. Ajde, Nikola, šmek. Ajde, ajde, ajde. Ubije li me neko na Santin? Baci ba... Au, kusici. Bacio sam, sad nek me ubija ko hoće. Begaj. Neko iza mene. Lele, gde je baza u tri pičke, mate? Čako je? Pa u pičke materine, da. Koje su ovo ptičke mat... Nemoj prike. Prika, šurimbika. Če, alo bem. Gdješ prike, ti imam šurimbika. Puj bem, ti sve. Jao čapa prika, agava gava. Tunggalunggalea katakan alat pandil akan menjadi istrinya. Enak supit cuma. Ustila sedi.
Šta ti me gledaš? Da. Osvjetli. A što šti mikrofon? Osvjetli. Ma, znam da što šti on, ali on nije valjda toliko da gledam. A kad slušaš na zvučnice nije strašno, na slušalice mnogo god. Ne. Koji za mene, majka će mu umre. Pička ti, mati, mrš. Sve. Ajde, ajde, pogađaj, pogađaj. Da ću gubim, neću. Ko je, ko me ubio? Pa šta ovdje što je sve ubio? Pa šta je da mu sam ubio da ga... A neću umrzim ovdje, ten koji volim da ima. Iznutra čuo sam. Gdje se dobro idem? Da. Neću da nemo zem! Neću, ujebe mi ti sunce. Idem vas obrano. Gledaj kad je bil. Gledaj kad je bil. Jo, što nisi udario. A koliko kasnije, levi? Kasnije na 10 sekund. Više. Ugod 20. Pa, kad doću nekog da ubijem, završi se. Tu ne biti se. Aj, neca će uđe ili live jebem ga usta. Može dečko radi. Radi, pizdu materinu. Više one, gdje su čekaj. Na paradu su ovi bili. Ovaj. Jes. Ovo je kao. Malo drugačije, ali uglavnom taj. Pa leptem. Ja. Ja što imam, a ne to što imam. Ja ga neca jebao sam ga u usta. Gde neca? Ima ovo. Ma ne, koji su najjači? Šta? Ovaj je bio na paradu, ovaj kineski. Koji kineski? Ovo ruski već. Ovaj je na paradu bio, sad ovaj je zadnji što će više. A čekaj, mnogo kasno. Dobro, bio je tamo, bio je još jedan što je mnogo jači kao. A, to je onda bio... ovaj. Slično te kao samo što imao tu one, taj oklop kurica. Čujem koliko kasno, čujem kjens, aj kurica. Uđi preko telefon, možeš? Mogu, mogu. Dobro, to me kasni 20 sekunde što kenjaš. A koliko? Evo sad ću ti kažem, čekaj, kad mi ovdje očita ja ću ubrenim. Pa si
Dijana, što što? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 sekundi. Kada ti sranji komp? A pogotovo graf? Ovo je me brojke ovo cijelo piču puno. Ilija? Ti? Ajde, si mu poverovao za Nisana, iskreno? Da. Haha, laži sad ti. Kad ga izlagao za 2009, to mu jeba majka. Pa ja sam stvarno zabavno se. Pazi ovdje da nešto ne vidim. Kako neće završiš ti game i ja letim mamicu. Beži koliko se depamo, sve nam otvorili, sve. Ja sazira, znaš što se bijemo vi milioni veliki? Po dva na svak... Pa pusti ih da završe, jebam ti mamicu. U majke ti ga nadam. Doktorski... Ko da čitaju? Dobro, igraš jedno 10 minuta da gledam double aim. Pa ti mi reći da završim, ja ga završim. Od nazad nisam gubio. Pa da, mislim da je ovo dobro igrati. A šta od nazad kao najslabiji? Od nazad tu su mi u stelažu za meci, on neće umri. Dobre asist mi udar jedan to. Dva puta ga puknem, asist mi udar. Gledaj šta su ovdje kod mene. Ne znam gdje da gledam. Lele, lele. Završio sam. Beži. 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 Pa de na njega da naletim sveliti jebe. Na koga? Na jedan ruski tank, ono u pičku u materinu jak. Ajme, čije me ne polje? Da. Što? Drži, ve ne ide, mislim nije. Sad počele donacije da udarite. Koje si nisam odrlo? A, poši vrati kuret. Odigar si lol i sad si ide napolje. Alo? Repo sam još male pre. Sad ti ide slovo. Mrdlo, mrdlo. Ubij me. Ubij me, bravo. Ja cigaš, ne cigaš. Bravo. Čuješ se ti? Peti da ricera, pa što li peti. Peti je pripravo. I bela mi je ovdje. Volim! Što si repa? Kreni više.
Gdje da krenu? Sound muted. Microphone activated. Da se ti mutovao bio na TeamSpeak, na Leibniz. Microphone activated. Sound muted. Sound resumed. Ajde. A, pitao je nešto za neku liču komandu. Aha, nisam mutovao na live. Kako mi je boli kurica? Pa što sam da mutovao na TeamSpeak? Zaboravio sam da se i ovo mikro. Nisam se mutovao na live. Ne. Sigurno. Rekao si šta hoćeš be? Pa stavio sam na plus da se mutuje. Ali kako ova streča ona rezolucija ne kaže. Sunce ti jebem. Jebem te usta da te jebem. Hoće li bre da se... Jel ti bre strahinja majmun jedan? Šta je bilo? Odakle ti taj avion ili ja? Pa ima se u debirovi. Ego ti plena kakav avion. Koliko lep avion. Gdje se ovo? Oj. Ja jel trebaš ti popa pio čašu koliko? Šta se trese ovo? Obe. Neto, treba dođi da se smijemo. Ma promaši ga. Iiii, piši! Lele, šta su ovo? Aj, ti me pucaj ako maš. A jebao sam ti pleme, pa... Svuda si crven da te pucu. Aj, ubijem. Bro.
Lele, šta su te? Nisu. Jo, nekog igraš? Direli. Da će net svođe na lep. E, svinja. Si ga ne. I'll do that. Na ovaj OBS-a, može se gleda ko uopšte, koliko ima gledalca, kurec palaca. Šerem su OBS. Pa to i ne, treba se gleda na OBS-a, ima i mene. Nego na šta da? Na YouTube. Puši ga. A, sad kad sam pravo pušio. Kako se nastavio? Stavim mute na... Daj mi moderatora. Da ti svedem čas. Šio. Ozmjena li? Čekaj, ovo ću ovako stavim, a ovo ću stavim... Ovako. Daj moderatora! I kako se... Gledaj live! Gde se da vidim koliko gledaju? A, jedan vači. To niko jedini ja gledam. Nije nego ja gledam. Ne piše za samog sebe, majmune svi. Što sam teo? Da mi daš moderator. Beži be, ne znam da podesim ovo moderator već. Dakle, ne znam. Dva korisnika trenut gleda. Ja i on. Nije, mene računa. Eto... Eto, napiši nešto, ako da... Oserem se pa ovo... Piši munem, čuknem. Napiši bilo šta da znam da gledaš. Jovane, a gle, ti ne možeš da vidiš da li sam sad upalio ja YouTube. Ne, ja vidim tenka ovo. Evo, pičku. Ništa. A možda i Dejđe už. Možda i Nece. A Nece, pičam se. Čaj, sad ću vidim. Ja mislim da ti možeš da vidiš koji korisnici gleda. Šta? Mislim da možeš da vidiš ko gleda. Pička sam mi piše pre 5 minuta dosta da mi je. Gledaj ću se, čekam ovaj. Rekni joj ti ili se streamaš kad ti stigne komp. Jutom se streamaš. Ili mi kodiliraš, ako mi kodiliraš majka ti kurva. On odgovara. Pa ja sam bio banan. Pa ja sam bio banan. I sad ja ti igram mazi razina. Izvini, ti inače ne bi igrao, ti bi inače igrao... Eš. Eš bi igrao. Ako se uključiš tam pač, Ilija, majka ti kurva. Ajde, Neco, uđi i steram ti ga u dupu. Napiši mi na Facebook da si ušao jebote kurac. Napisao ti na komentari na YouTube. Ne, jaš govna vi. Gaj koji demič. Opiši on tebi izdjelao na ritmi.
Ovo je strahinja kako da kida lolbr. Al ne, ozbiljno sam se popravio. Gledaj se. Samo je trebalo da prestanem da igram. I dalje treba. Gledaj, be, ću ga ubijem, samo ne mogu da mu priđem. No ne, kakva se može muzika... Kakva se može muzika pusti? Pucaj na CS. Muzikica... Samo te pjesme može. Pa imaš neke, ne znam koja. A naše pjesme ne može. Muziku je svirala Janka. Učuti jebe mi ti plan. Mala ranka, kolo vozi, ajta. Jebem ti Twitcha smrdljivo. Vidio sam ga, znaš kakav gank mi je gankovo, brate, bolje da nije gankovo. Došao i pukao basic i utišao se. Samo da mi pokupi XP onaj. Jebem ti pleme smrdljivo. Malo mu jebem. Ceo kombo mi odrbi. Strahinja, šta će reći kad ti secka na stream? Mi se volimo secka na stream. Lipcu bi odsmeo. Aj ne, aj, a što morate kom da malerišite kao majmun i smrti? Što da malerišemo kad znamo da ti seca? A bra, kad ti umre kompjuter, neću mu dađe na sahranu se ti jedan. Nije, nego ću uvalim nekome bolesnom kompjuteru. Nikoga neće kupi pre samrti. Oći. Oći, kaj manje ti prodaju pokvaren kompjuter jedan? Ja, ovo se. Ja si prejebeno se. I ne dajemo mu garanciju. Ajde, be, tebi dali garanciju za sluške koje si pojbao sam. Znači, imam garanciju 3 godine. Samo 3 godine? A, samo na kući si na još nešto 2 godine. A, neće ti možda kući se zarađa. Jebi ga, oni sad gledaju što... Gledaj šta su ovde. Ajmo, dečki. Lele, a mi icim ovaj. Beži, ko je ovaj? Kjera je bre. Nemoj, priki, ja te volim, ej. Pujbem ti sve ta man da te puknem. Ali to je novo, brad. Znaš šta znači sekunda da ga puknem i onda je bilčina me pukne? Sad mi je prebao pušku, ne mogu ga pucu. Treba mi sekunda da te mojim sekundu. Beš, nemoj, molim te. Sutra majka rip te. Ne, gledaj sad! Sad ne gaj te glupi debil. Nije, lesin top, ide back. A, misliš na Twitch? Kako me sjebaš na top, imam momo i mjero. Da li da ga napadnem, brate? Na. S 50 kp-cem, brže vam beži. Lošta, evo. Padni. Stavi mi i avion tako. Ajde, puci. To. Pucaj u nebo, pucaj me. Pucaj mi u srce, pucaj u nebo. Pa ne mora da umeš. 10 rakete sam ti bacio, neće umeš pičkati. Vidi ovaj, try harder Fortnite-ski, brate, kao oni na liči kidu. Pobre. Uđe, oni su drugo Fortnite! Pa evo jabe. Samo Fortnite igra. A ne igra Fortnite? Pa, nošer je ovak života, da. Šta igraš ima? Nema možda avioni u Fortnite pizdat imate. Lalalalalalala, beži bevem ti sve. Gleda Twitch, odmah čim bi da prikinovi. Tiki, manaj ti ga nabim. No, polske, pacovu jedan smrdu.
A što nisam dobio ja sad? Ba, ide vrat, nisam ne dobio restart na kjem. O majke vam ga spalim. O ne, ljigave, o ne. Ne, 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 ne. Gaj, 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 gaj. Lele, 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 beži, beži. Beži. Beži, ovca, lele još jedan. Vrat tebe, vrat tebe. Bože me se čuje, neću mi igram više, volim na kod. Ova Riven Broken. Što si to bilo što? Ništa mu pravim, brati, samo da dođemo i smrdi. Lele, Jovan. Čuti ti gledati na ovaj stream, ne vezar se pokreneš. Samo što se rodiš i umiraš. Pa kako ne mogu ih probijem ovo... E, ovog sad što ću pucam, to je necen tank. Nigde ga ne mogu probijem, on se žali u školu. Ajde jebe mi ti dimnu bombu smrljen. Aj baci mi bombu. Ajde jebe mi ti onca. Ovo je me kroz kuću ubije, pa mu to. Eto, kažem bolje da mi da se ne rodiš uopšte. Rodim. Šta se rađam jebem? Pobegu mi! Pa da, bre! Da, da. To je kakav čempion, jebem u tipu lemon. Šš! U zelenoga puknem, ništa mu nije. Da je userem gore. Ali ja sam mu budno feedovao, da znaš. Koliko ti je napidao? 3 kila, ali... 2. Ja jedino sam autističan. Samo 2 kila. Ajde, bre, vrati, gledaj, gledaj, daj, ajde, ajde, bravo. Bravo, aj, bog mi smrdljivo, da ti jebim smrdljivog čempiona. Twitch, uzima 4 kila. NE! Ako ne ubije Twitch. Vardaj, please. Klik nije smrdljiv ko mali. A ne mogu, promašim ulti i sjebe mi, brate, sa senku. Beži glupi retardet, on će protiv mene. Proti vaze gmenja bre! Koliko sam dobar, brate. No. Koliko sam dobar. Jone? Irka sviroletka, Jone? A? Ništa. Jone? Morali be, oho. Najgluplje moguće mape mi daje. Pička. Ovaj ceo što se obrnu. Ojde! Što imam najveći farm u... od svih? Samo znaš minion i ne dobijaš nikog više. Ine 2-0 sam. Ja ću isto polažem dana. Ne lupi to. Ko je što? Šta ti je po tebi? Ne, mamu vam jebem smrdljivu. Ajde udari još jednom, ajde samo još jednom udari. Ala me boli igru.
Ma ne, kako da smanjim da mišuš ti mikrofon? Manje nema, što si boostovao, ako si boostovao. Ne, nisam boostovao. Onda da, treba. Jeee, pogledaj, pogledaj. To si išao brzo? Ne, naš ću padnem s neku liticu. A, vidio sam. Nisam ja ni vidio. Es. Naravno, bilo je pot. A znam, i to sam se to i tad. E, pazaj, ide tebe, ej. Lale, šta sam mi napravio? Ehe. I šta se zadisao? Nemam. Ko, stvarno da ikon te, pa ne? A, ujavane si, to si ti. Poludeo, dečko. Nemam, mane, brate. Trebao sam malo da se flashno za što puši. A ovaj teče mnogo ljudi. To ti kažeš da ovaj ljudi. Ovaj li ja se zagrabio, ovaj na put pravo. Ne vidim si pravo put gdje se zagrabiš. Ovaj me puca, a ne vidim gdje. Ah, kurac, ne vidim zašto. Gledaj. A on mene može da puca, ja njega ne može, pa... Ajde top, sređa, please, ja ću ugubim. Lima mu jebe! Idi top, idi top, piči. Čekaj, imam double kill, najveće što sam potrošio. Evo si mi jedan, da možda napadaš. Stobno. Kul damage, nemam manu, brati. Al damage šta radi? Nemam manu, brati. Doći sisk. Dođi vama. S basic killing mate. Lele promaši ga celog. Uuu, trči na bodove. Kudu, kudu, ne mamu ti jebem smrtljivu. A ti, sad će umrš. Nemoj pičko, molim te, nemoj me pucaš. Trak, trak. Pi majki, ti ga spali. Ne, a ti. Assist! Pa to, daj mi assist! Vrt. To ubio sam! Lele i ovane koji sam doktor. Evo ga. Moram uhrati. Gledaš kurac moj, nije ništa ni si gleda. Vidaj, evo sad se gubi, target destroyed. Toko li ti jak kompi da gledaš i YouTube igraš? Na laptop. Imaš joj laptop. Aha, ću ti, ti kao nemaš. Ne. Ne laši bre majmune. A kad uđe Marko, imaš bre laptop. Ne, to sam lagao. A Lele od svuda promaši. Nemoj da gledaš, molim ti, nemoj da gledaš. Gledam. Evo, bili ga. Evo ga još jedan. Lele, ovaj gluplji od tebe, Jovan. Jebem ti pleme, smrdljivo. Ej, turek mi otišao bre. Ode kad ovaj Ilija smara u pišu. Sad ću da jebe mater bre. Tebe smara bre mali retar da otistiš mi retar. Aaaa. Ja ti gledam reca, ne gledam te zato što si jedan s timu. Po koje te ketu? Kad ne znaš da ješ. Jovane, i muđi trebalo nekog godine da dođe do milijona. Trebalo mi, a muđi treba desetinu. Samo mi ti ruši snove. Ja sam bolestan, evo. Kune. Ilija, znali smo to već. Ne mora prič. A, brate, nije fora, da nikog ne može da probiješ. Puši. Zato što si taj slabiji tank uzao. Bukalo. Ima pravo nešto što ti se bolo. A ne znam kome je naterao Rusi da koristi. Ti kao. Najgori mogući. A fora što svi na, naš, na izabanci ovako mimovi što prave. Kao Rusi najjače, ono golo govno najjače Rusi. Amerikanci su najjače. A Nemci? Nemci onako nisu loše. Šta mi se jače? Rusi najveća govna moguća.
Kakav je? Mogu. Svaka nja, niko ti nije krivo što si loš. On je u moj tim. A daj mi mix, jelam, sve mogu. Daj, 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 daj. Pupička ti. Daj da ga rodi, daj da ga dodi, daj da rodi. Opet ovo govno britansko. Daj da ga daj, daj da ga daj, daj da ga daj, daj da ga daj. Abe, ovaj izađe. Ne, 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 biš. Ali Jovane, Vega mig me puca. A ti voziš mig? Ne. Ovo je, sad ću puca mig. Kurat, on se zakucu u zemlje, ben ti bilo. Ovo neko britansko govno. Kome sad puca, majka će mojme? Bum, majku ću da jedem. Lolele. Ne, seri da nisu bili tu. Ej, ja sam ga jebao. Ovo je strahinje koja piče. Mnogo loše. Neka i odim si s Vega i bate. Ali šta im dilam damage? Ovo zato je... si pobegao pičku. Nezavisnost. Nezavisnost. A vidim... E bro, imamo smrica te gledaj. Ne, seri, ozbiljno? A. Koga gleda? Ko trka zna? Kao, šta ti je rekao? Šta je rekao? Ko će gledati li? Ko će gledati li? Koliko se smorio, jevem ti i jasno što ga banuje svaki dan. Pa hostovo ovaj djel, ljudi pa ime hostovo. Šta je da je bilo? To što me gledaju dvojica jebo sam tukaj. Debra, ovame, stava mi još ti jebala mi kevo. Aj, suran, Chris. Idi jes, molim. Ovo je li ovo ne dogod da si loš da moraš da se predaš? Da moram. Da se predaš. Aj, ili jo, Srbine. Da. Nije nego, ne znam da, ne znam da kažem surrender. Ne, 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 a kako baš je pulen? Ber. Kravica malenica, kravica malenica, ber beri beri grođe, ber beri beri grođe. Si bolestan jebem ti plan. Na grođe, ne grođe. A sam se smorio, a sam se smorio, jebem ti, ja su, a jebem ti, zajedno. Ajde, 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 ajde. Ajde na školsku igram futbol. A šta? Neću, a... Nema više da beš. Doći mi ovo srpska majka. Gdje, ajde napravo. Ajde, majka mi ne mogu. Župičku, mat. Ima da ideš. Ajde, ima na sve vas da trčem. Ajde, futbol da se zavamo. Ajde, na sve vas da trčem. Ajde, futbol se zavamo. Patoj! Vrra! Sveti smrdljivo. Tripolovski, tripolovski. Strahinja, uzmeš li mehaničku tastaturu i tako da čukaš, jebaću ti malo. Ej, a da li je kako pozitivno ima, da kada ste kao šmeker? A šta je posebno na ovu pozivnu... Autoput Srbije. Autoput. Srbije... A vi si viš kako... Ma dok je bezan vas. Ops. A ovo moglo bi da se upali. Brati, ja bi ti suportovo. A, znam ja tvoj suport. Dok samo ne vidiš da sam malo lov, pa je ovati sprint. Šta tu pališ, CS gojde? A, pa... Mamu ti je
Jovane, gdje si bio prebio ti me? Aj, ali viš kako je kad si ti mene stavio kod ovde? Gledaj ga Twitch kako ne staje, gledaj sam. Dobro mi teleport odavde je došao ovde, brate. Dobar range. Ovaj raj. Stupid motherfucker shit, ever even. Lelej mi od ove štiko prava i ove jednik. Ništa ne znam. Sad ću da te pustim da umreš. Jovane, kako bi igraš toliko LOL ne znaš da igraš? Sad Jovan ubija minion, mogu se kladim. Jer nema što drugo da radim. Yeah. Ajde, ja nikuda ću ti se upali, više ovaj prostor. Ne znam, ovo... Aha, ne znam. Ne znam. Kako ovaj strajk ima, jao. Evo, YouTube-ovci moji, da vidite moji settings. Gdje ga njupčina igra sve na lop. Tamo ne veš tam njukovat, će umreš od smijanja. A znaš kvalitet? Pođe da ti ne priču. Ti si vidio kada... Če se igraš pa, da? Beži ovo govno da promijenim brzo. Mislim sam uzao barona, alo? Šta je ovo? Ne, sorry brate, da je ovo uspio brate. Uzmi ovo, kakav kvalitet? Do mojega? Pa, ovaj je dobro do mojega, a sad ću im to. A ovo je loading screen, ružan kamo li sad da uđe. Ovaj zed što su živo loše... Ovo samo da mi ne setka, znači... Ajmo fight, gdje si? Ajmo fight, izgubimo lako, pa što? Može. Nema je kvalitet, bolje da ga nema kvalitet. Ola, ja se zagleda. Gledaj gdje sam, baci ovdje. Sređo, 5v1, verujem u tebi. Lelelelele, šta kove? Kim ima ovaj degel? Moja mi djela damage ovaj, sad ću stop vati da stavim. A gdje ga Twitch te baca ult na mine. A na feed, ali ovdje... Lelelele, Jovane neće... Lele, ukova mi sve živo, ću umreš od mene. Jovane, ukova mi sve živo. Meći krešu, meći. Lelelele, tiš me dole, a? Pošalji duđi možda jazan stream. Lelelelele. Lele, ništa mi neće očitaj, Jovan. Da ga iskejtuje malo, barate tamo. Lelelelele, me ukova. Ma ne mora ni jednu pušku mi da. Ja znam, misli kako strah neće igra Fortnite, bre. Ja nikad nisam igrao na kogu. Jovane, a viš ti loot ovde? Ovo ti je loot godine, ej. Pištolj, dinamit i smoke. Abe, evo ga ligne. Imam ulta ću, postavit ću turret. Koliko si health ta pička ti ima? 31, ušu pičku.
To raka mrtva, brate, healaj. Jebi ga, ja prvo nju odme gurnu ovaj sin. A pogledaj ovo to je, brate. A stvarno si invalid, stvarno si invalid. Ko zdravlje? 1-10 ovaj debil. Ova 1-4, ova 3. A zamisli da su tam... Zamisli da su... Što su kupili svi killovi. A zamisli da su nam pomogli odma, a ne da su čekali, brate, oko poslednje. Pa da si uzmu killovi. Ušto mi drago što je ubio Zed. 1-5, brate. Blalele! Ubit će ga za glasat. Ide sad, šurikeni. I sad se vrati. Promaši je Zed, nije ubao kombo. O, mi smo si bili 5-4. Gledaj li je što demce. Ali ne, majke mi su brate invalidi, znači ovo... E? Ej, od 6-1 na 8-5. Jovane, kaži kad umeš. Umeš. Kaži mi da li ću se čujem na live kad se mutim. Ajde sad. Mikrofon muted. Pa i kažem se. Kaži nešto, ne čuješ se. Mikrofon activated. Ne. Čuješ se. Čekaj. Ne. A sad, to jest, čekaj 5 sekundi. Da znam kada leti Olivera, nemoj me zabavaš, sad da se čujem. Čekaj, počinje fight. Dobro, majke, ti ga spavim. Kako me bole mudu, pičku. Vidi ga, Rajs, što nema damage. O, jebem. Majka ti su... Aha, usrao si se kad sam ga stavio. Joj! Ja bi ula to, brate, ali nema ko da me isprati. Mogu bi da ubijem jednog. Soraka, sila. Dreven legend. Ubite ga, please. Koji damage, brad? I ukrave mi kill. A lute što ne mogu da bacim, baci mi ovaj kurac. Ništa nije da ne bude, ti ne mogu da bacim. Zbog brate, govna, ajde Twitche, verujem u tebe. Ma nemoj se mrdaš iz mjesta, šta ti veli kurac? A gledaj ova tryharder mrtvi. A vidi ovo, ovo brate, što nijednom se nije fajtala. Deci sekundi, samo je tako vrti, da dođem ja. Ona je mrtva. Kako će nikom ubio bojcu, gledaj sad! Glupo je. Ryze je mogu da ubije lagano. Treba nam bar onako hoćete da pobije. Oni ga već urade. Ne mogu da igram, brate, nemam volju. Ti vidi, ajde ozbiljno.
Ilija? Šta je? Ajde ozbiljno. Ajde se šetaš kuću. Fucking idiot. Li, brate, koliko ti mi daj? 3 sekunde, nemoj da ih pobijete. To je to. Jedan. Ajmo, što? Opet me stane. Stane na vama. Sotnija začepi i ven ti se. Ne mogu, brate, ponovo me stane, ali nisam mogla da kliknem i bacio sam ulti u prazni. Ilio, aj pođi. Evo, odmah se prijem. Aj, odmah. Išu piču me. A što si pička? Mrzi me sad, za polac. Ajde. Mrzi me sad. A za koliko možeš? Za polac. Gaj se da. A ne puši kurac, će padne mrak. Daj, imam kod live stream, Ilio. Šta vre? Like, daj, like da gledam stream. Daj, link. Link od live stream. Ho se bet jebem. Evo ja ću ti da. Umparku, nemoj me do kraja genda mi daš pička. Sve raspalo smo. Eto na face. Oh. Majka sutra, majka sutra, rip me. Jebe mi ti ovo. Ako me prati. Evo, dakle, kako je dobro vam se dve zmije. Molim. Ovaj me prati. A, dobro, znam. Ko me spominje, bre. Ajde, lije, kreni. Beži u pičku, me. Brate, be, a što si pička? A mrzi me, razumi. Ajde, pomeri se u tu stolicu, smrdi. O, izvini. Pa ajde. Jebote, Fortnite. Ja razumim, mrzi me na futbol. A koje šaj ćemo da trčimo, ćemo ajmo donovo, ne znam. Ne mrzite da trčeš, a mrzite na futbol. Da. To piče. A što se ja čujem u live stream, da vam jebe majku. A, neće se čuješ možda. Pa možda nešto strahnja, ne ajde napad. Aj napad. Hoćete do metro? Ne, nećemo sad. Da. Aj napad, liga. Al, neću na fudu. Tuk. Ma neće igramo u futbol, nego će šutiramo da to će se zabavamo na školsku. Da. Aj, Jovane. Ajde.